Ja sam već rekao, bit ćemo malo oprezni do kraja godine, ne znam šta će se dešavati, ali čekuju nas još neke ulice, pre svega ulica Milovana Glišića. A to mislim. Koja sledi asfaltiranje, pa ćemo je svakako uraditi, čim završimo vodovodnu mrežu u selu Krupaca, tamo je preko 1000 metara vodovodne mreže. Hoćemo da uradimo i proboj ispod pruge prema Poljskoj Ržani, znači tu smo deo cevovoda već uradili, hoćemo da napravimo alternativno snabdevanje za sva sela na kružnom toku. Znači, svejedno, da li zbog kvaliteta vode ili eventualne nestašice, tako da će sva sela imati dodatnu sigurnost, govorimo o selima na kružnom toku. To isto je jako značajna investicija, gde već par meseci pokušavamo sa železnicom da tu priču uskladimo, očekujemo da oni odrede nadzor, koji će zbog utiskivanja cevi ispod pruge da sve to kontrolišu. Možda je realno za nekih mesec dana da i to krene. Gospodine Nikolić, razgovarali smo u prijatnom ambijentu, čuli brojne dobre informacije, da smo živi i zdravi i da nastavimo da radimo. U ovom trenutku da smo živi i zdravi i naravno život i dalje moramo... Još godina sto. Da, moramo da radimo, očigledno da svaki dan, svaki minut koji izgubimo, teško se da nadoknaditi. Evo, ja sam već rekao, nekih dva mjeseca da mi je napravilo totalno pomeranje naših planova, ali evo, ajde u ovoj situaciji da svima može pre svega tražiti.